Brate moj, ovo je ona kuća od onih Njemaca što sam ti pričao. Viđaj kako se nabaslo onu fasadu, viđaj kako se sredilo one prozore. Možda u kući ima Nutele. Samo hrana, samo da jedeš, majmune jedan. A možda u kući ima sef, ima garant para. Uzet ću vam pare pa ćemo onda ići samo ti do hrane. Vi ćeš da je kuća puna hrane. Diži tu majmunsku guzicu. Hajmo, znaš da Njemci dolaze pred Novu godinu kad su praznici. Gde stan, gorilo, jedno česno valio. Vidiš da je onaj kombi ispred kući. Kombi stoji onda nema točkova, nema ništa, on se pripao kombija. Jebim ti ljude koji idu sa mnom, a nemaju mozga u glavi nikako. Nema nikoga, hajmo. Šta ćemo sad, razbalio sam čovjeku bor. Diši se tu da jebim i tebi bor. Diši tu masnu gucu da idemo u akciju. Han razvalim jaja. Šta na dva medvjeda traže oko moje kuće? Haj ti prvi upadaj unutra, požuri. Aj, nemaš pojma kako miriši u kući. Jebem i tebe i tvoj miris, tebi uvijek nešto miriše. Ulazimo unutra u kuću, prčaj. Aj, fine rerne, nešto se peče u njoj. Aj, bom ti mene jeba. Zatvaraj prozore da ne budemo sumljiv komšijama i idemo u potragu za hranom. Kako idemo u pljačku, ti samo hranu tražiš. Ne tražiš šef, ne tražiš pare, ne tražiš zlato, samo hrana. Našao sam dukate! Če, znao sam da ima u španskoj kući zlata i dukata. Pa majmune jedan isto dukati, to je jogurt dukat, da vam pravi dukat trebaju. Eno ga. Koga? Da nije čovjek došao u kući? Ma nije jebem te glavata, kofer ovdje stoji. Glupane, glupi, dok ti traži po frižderu i lepšaš peretu, ja našao pare. Hajde onda izbrojimo pare. Nema para! Kak sam sretan, ima banana! Ode banana! Ovo je meni nešto sumljivo. Vidiš da je neko izvadio pare iz sefa, a ostavio nam miniranu bananu. Mora da neko živi u ovoj kući. Jebem te glupa, normalno da žive u kući, ali otišli su van. Bomba, bježi! Ja sam ti rekao da ćeš umrijeti zbog hrane! U ovoj kući te ne možeš neću jest. Ko nam pravi ove smicalce, sad ću se ja najebati majke. Sad ću ga ja skršiti sam da ga ja nađem u ovoj kući. A joj, dobre plazme, idemo ukrasti plazmu. Majmune gubovi, dok ćeš se gubati? Pa ta plazma ne vidi 4 marke. Šta? 4 marke? Pa to je meni 2 bureka. Pa brate moj, ovo je dijete. Nije valjda da je on bacao bombe na nas i ono. Pa to je on, to je terorista. Šta ti glumiš? Šta ti glumiš? Glumi majmuna. Znao sam da si majmun, nemoj nas molim drugti. Bježmo dok smo živi. Kakav osjećaj. Bježi, brate, gori mi šupak. Gdje sad pričate da vas čuje? 9.12. 18.00, Gračanca, premijera našeg filma Macole u Kulturnom centru. 10.12. Živince, premijera filma Macola. 11.12. premijera filma u Lukavcu, naravno Macola, u 18.00. Dođite da se smijemo, Biće nam fino. da se slikamo.